sa učenicima radili na jednom pre svega interesantnom i korisnom projektu, to je uređaj za proveravanje i održavanje mera protiv COVID-a, pošto je to aktuelno. Oni su se izborili s tim, sam projekat je veoma zahtevan bio iz više razloga. Moj omiljeni je da taj koji da je u tom projektu uložena veliki trud i plus ne samo iz naših iz mog predmeta, nego je to velika korelacija iz 5-6 predmeta koji su oni pokazali zavidno znanje i sve to sklopili u jedan uređaj koji funkcioniše, videli ste na primjeru. I to ćemo najverovatnije da koristimo ovde u holu za kad dolaze gosti, kad dolaze učenici, da se odradi ta drenaža, da kažemo, provera tih mera. Uređaj je razvijan za potrebe takmičenja, nije namjenski, nego smo se učestvovali na takmičenju, to je IEEE konferencija na elektronskom fakultetu, tradicionalno se organizuje, sad je 14. po redu bila. Mi stalno uzivamo učešće, sad smo s ovim uređajem smo čak u svoje visoko drugo mesto u izuzetno jakoj konkurenciji, jer su to uglavnom projekti studenata elektronskog fakulteta. Konkretno, primjera radi, prvo mesto i tu po odluci tih recenzenata je zauzeo, po mom mišljenju, doktorski rad. Nisu oni naglasili da je to doktorski rad, ali mislim da je to doktorski rad te studentice elektronskog fakulteta. Tako da to je još jedan veliki plus za ove naše učenike i veliki, veliki plus za njih u vratu.